Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Adam epizodi i danas ćemo igrati gre ni sa nama je neka Metallica sa ulice po imenu Pavle Kostić. Pavle Kostić! I mi ćemo igrati danas gre ni. Nećemo na Extra Lux. E da počnem. Pajde greni, greni, dođi, dedi, dedi, za te zabaguje, zabaguje. Pem ti sranje. Ajde. Papir, kamen, mak. Ko prvi? Ajde. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ode, papo. Ja igra. Ne. Dobro. Sad Pavle Kostić igra. Pavle Metallica sa ulice. Greni. Greni horror. Mislim horror. Šta babo? A nisi mi oborio taj? Ha, evo ovdje ću. Čekaj sekundu. Mnogo babo. Čekaj, time out. Time out, brzo. Znači ja stavim ovaj setting na tu. E, ajde sada. Jel sada baguje, jel sada? Alo, pa šta si mi to... Ti ne znaš za ovo da igraš stvarno. Ali što si mi stavio ovako? Joj, Pavle, da ti pokaj. Nemoj mi se sting. Pa nemoj tako, ne mogu da... A kako ja mogu? Pa zato što si ti igrao tako. Sad je dobro. Da ja. Sad. Čekaj da bi zavao. Blato, drugo, blato, treće, treće. Znači, umri. Ubaši moj, znaš i ti to da igu. Joj, nisam sa, još slučajno stavio na sebe bebi tu budaru. A kako se ispušta? Drop. Pa. Baby, baby. Stavio sam s baby. Joj, sam. Dobro, pite soft. Čekaj, ja ovo malo smanje. Hoće li sada brzo? To je tako. Baba švaba. Eve ti babe s njime. Eve ti greni. Greni je zavagovana. Goodbye. Ti će da se odvaguješ kad prne čoka. Sad ti pređi greni ako može. E ne volam, moj volam. Joj, samo ga zaobiđi. Zgazio sam. Možda se izvučeš da ti pokažem.
onaj moj nešto uradio. Vidite Sukić. Pa da me daj paju da igra. Pa dajem, nego... Šta? Nego nešto ovdje se... Na mjesti. Izvuko se! Ono se izvuko! I nestalo. Da, samo zadržu. Damo remont. Aj, svoju pre mene. Pa da mi ja sam prijatelj. Nije, ja. Ovo je... Da vidim ova, brat. Ajde, šta je ovo? To je zmonstar. Ja sam pritisnu. Ali neće da ti dođe, pošto Odo me! E, nešto sam našao! Šta? Ene, ovo. Ko je? Ovo. A, znam to. Možda da je sakopiš za mi travijec. Za šotku i da ubijemo Greni. Ja sam Greni ovdje posekao glavu. I sad ću sam sebi da posjećam. To je nemoguće. Sam sebi ću da posjećam. Ne može. Nije. Nema nečeg da si igramo. Nećemo više na telefon. A snimamo. Sad ću da odletiram video.